U ovaj posao sam ušla sa željom da nešto što je bilo zaboravljeno otrgnem zaboravu i pokažem celom svetu. Uz upornost i istrajnost u Srbiji je sve moguće. Tako govori Sanja Knežević, sada mlada i uspešna devojka koja je rekonstruisala pradedovski zaseok i od njega napravila moderno etno selo Latkovac. Toliko je slatko da ga zapravo zovu Slatkovac. Sanja je na našu molbu na kratko prekinula boravak u svom malom raju i došla u naš jutarnji program da nam ispriča kako je ostvarila svoj san. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvini što smo te izvukli iz tvog raja. Oprostit ću. Drago nam da si došla da nam predstaviš pre svega Slatkovac ili Latkovac. Kako ti više voliš da ga zoveš? Slatkovac, danas to divno bajkovito mestašce, ceo sve zove Slatkovac, pa eto, Slatkovac je ono što je mom srcu milije. Dok mi budemo razgovarali, gledalci će imati prilike da gledaju iz fotografije kako izgleda ovo mesto, ali da kažemo, dakle, ti si arheolog i kada si imala 23 godine, tačnije kao apsolventkinja na fakultetu, si zapravo odlučila da se uhvatiš jednog projekta i da rekonstruišeš zaseok zapravo gde su rasli i gde su rođeni tvoji preci. Tako je. Ja sam često puta do sada imala običaj, da kažem, kada me pitaju kako je došlo do svega toga, ja sam rekla slučajno. Međutim, sada iz ove perspektive znam da to nije slučajno i da se stvari u životu dešavaju sa nekim razlogom. Ovaj zaseok, ovakav kakav jeste, divan i čaroban, je trebalo da bude obnovljen i da ponovo živi i zato se sve to tako i desilo. Posle više od 20 godina urušavanja tih kućica koje su specifične i po arhitekturi i po priči koju nose, moja porodica je odlučila da se upusti u jedan tako veliki projekat i mi smo 2006. godine se vratili na pradedovsko imanje, obnovili sve te kućice i ponovo im udahnuli jedan nov, drugačiji život. I obnovili ste ih u etno maniru, dakle, koliko sam ja razumio, taj zaseok postoji tu zapravo skoro dva veka. Tako je, taj zaseok je star preko dva veka. Jedna od tih kućica, crvena kućica mi je zovemo, je nekada bila centar celog župskog sreza i u toj kućici je bila sudnica u prostoriji gde je danas naše soranje bio dnevni zatvor. Ne mogu da kažem da smo ih obnovili u etno stilu. Mi smo im samo vratili izgled kakav su imale i pre 200 godina. I to je ono što ovaj zaseok čini posebnim. Te kućice koje su bile takve grandiozne i onda su u nekom vremenskom periodu potpuno bile urušene, a mi smo ih samo opet vratili i one danas izgledaju onako kako su izgledale i pre 100 i pre 200 godina kada su bile i građe. Ali kako si se opredelila za to? Ipak u Srbiji mora da se razmišlja i o finansijskoj konstrukciji, rekla si iz ove perspektive, ti to sad deluje slučajno, ali odakle ti hrabrosti zapravo da se upustiš u to i naravno kako si se snašla za novac, da kažemo evo nekome koji ima sličnu ideju možda? Ja nisam u ovaj projekat ušla sa velikim biznis planovima. Mene su ovde vodile čiste emocije. Ovo je bio način da očuvam sećanje na jednu divnu osobu, moju baku koja već preko 10 godina nije sa nama i koja je meni zapravo usadila ljubav prema tom zaseoku i prema tim kućicama. Moram da kažem da ostali članovi moje porodice, moji roditelji, moje dve sestre su na prvi moj predlog samo potvrdno klimnuli glavom i onda to je bio to veliki početak. Mi smo krenuli u gradnju, nismo mogli ni da pretpostavimo koliko je to težak i veliki i zahtevan poduhvat. Verujem da smo znali da nikada ne bismo to ni započeli. Od samog starta naša želja i naše ideje i naša vizija su bile toliko jake da prosto ništa nije moglo na tom putu da nas zaustavi. Uvek smo verovali da od toga možemo da napravimo nešto dobro i zapravo ja danas vidim da mi jesmo napravili nešto dobro. Slatkovac je danas mesto koje čuva tradiciju, koje čuva kulturu, običaje, koje svetu pokazuje Srbiju baš onako kako je i ja zamišljam, punu pravih vrednosti. Ja često kažem da je Slatkovac moj mali svet u kome funkcionišu vrednosti u koje ja kao biće duboko verujem i znam da i ostali članovi moje porodice isto tako veruju u te vrednosti i svi ti ljudi koji tamo dolaze, oni prepoznaju sve to i zato je Slatkovac takav kakav jeste. I zato si ti zbog hrabrosti dobila više nagrada
Proglašena si i za ambasadorku srpskog preduzetništva u Evropskoj uniji i naravno dobila si i nagradu žena za sva vremena. Tako je, tako je. Naravno, posle tolikog truda i rada te nagrade su nekako valjda neizbežne, ali moram da kažem da meni je nekako najveća nagrada to što ljudi Slatkovac prepoznaju kao jedno mesto u kom se dešavaju posebne stvari, zato što ljudi dolaze u Slatkovac, šire dobru sliku i dobar glas o njemu, zato što smo mi uspeli da sačuvamo nešto što je bilo zaboravljeno u vremenu i to mi je zaista najveće priznanje koje sam dobila i koje mogu da dobijem. Nije to samo mesto gde ljudi mogu da dođu i da vide srpsku kulturu, tradiciju, običaje i jedu hranu, nego je to mesto gde dolaze i gde se organizuju razne seminari, radionice i tako dalje. Tako je. I opet ni to nije slučajno. Veliki deo mojih predaka su bili poznati, cenjeni, pre svega vinari i vinogradari. Župa je poznata po vinogorju, ali i umetnici. Tako da onog momenta kada smo mi pravili koncept kako će Slatkovac izgledati, znali smo da to mesto pre svega će biti kulturni centar, što on danas i jeste. Tokom godine u Slatkovcu organizujemo veliki broj festivala, pomenući samo neke od njih. Etnovizija je festival koji je namenjen deci i ima za cilj da očuva srpsku muziku, ali u interpretaciji dece iz regiona. Zatim nekoliko godina se održavao festival klasične muzike, već nekoliko godina se održava pozorišni festival, festival memorijalni koji je posvećen mom stricu, jednom od naših najboljih klarinetista, se dešava u septembru mesecu, zatim imamo jako puno slikarskih kolonija, umetničkih radionica, radionica starih zanata i to je nešto što zapravo stvara čaroliju u ovom našem mestaštu. Da, kažemo gledacima, gde je Slatkovac? Slatkovac se nalazi pored Aleksandrovca Župskog, na 3 km od Aleksandrovca Župskog, 30 km je od Kruševca, 220 od Beograda, u podnožiju 4 planine, Kopaonika, Goča, Željina i Jastrepca, tako je ušuškan i nadam se da ćete imati prilike i da se uverite. Dakle, možemo i svi mi koji kao i ti veruješ u Čerčilovu da je uspeh sposobnost da idete iz neuspeha u neuspeh, a da pritom ne izgubite entuzijazam, da svratimo do Slatkovca, da se uverimo u to. Naravno, naravno, Slatkovac je otvoren od marta meseca do novembra i tada, evo baš sam kad sam dolazila ovde razmišljala kako sam u proteklih par nedelja smo imali bukvalno ceo svet u Slatkovcu, imali smo gosti iz Amerike, Japana, Rusije, Francuske, Nemačke, danas opet stižu neki Francuzi, tako da uspeli smo da u to malo mestačice koje ima samo 5 kuće bukvalno dovedemo ceo svet. Tako i treba i zahvaljujemo ti se na tome i što čuvaš srpsku tradiciju, a i što rušiš stereotipe u Srbiji kao u svetu, naravno. Hvala vam. Hvala na gostovanju u jutarnjem programu.